Dragi moji, evo novog cvetnog videa za vas. Ako vam se dopadne, lajkujte ga, a moj kanal pratite. Klik na prati je besplatan. A u ovom videu saznaćete šta treba da uradite sa lalama nakon što precvetaju. Kada je najbolje vreme za rezanje lala nakon što procvetaju? Kada prelepi cvetovi tulipana počnu da blede i padaju na tlo, uvek se pitamo kada treba odseći drške i listove lala. Jedno je sigurno, ovo nemojte nikada raditi prerano jer će to uticati na cvetanje lala sledećeg proleća. Tulipani često cvetaju tokom perioda od 2 do 3 nedelje u zavisnosti od vremenskih uslova. A kada procvetaju, pravi su prizor. Ali kako lale konačno počnu da blede u kasno proleće, mnogi baštovani jednostavno nisu sigurni šta da rade sa stabljikama i raspadnutim cvetovima. Tu se nameću mnoga pitanja. Da li lišće treba da se odseče do zemlje? Da li treba da ostavimo cvetove tulipana na mestu? Treba li đubriti lale u proleće? Šta treba raditi sa lalama na leto i u jesen? Odgovori na sva ova pitanja su zapravo izuzetno važni. Da bi lale cvetale iz godine u godinu, potrebno ih je pravilno održavati. A to uključuje kada da ih sečete, kada da ih đubrite i kada da iskopate lukovice. Prvi posao kada je u pitanju kasna prolećna nega lala je uklanjanje cveta čim počne da odumire. Iako može biti primamljivo dozvoliti da cvetna glavica ostane, to zapravo može naštetiti cvetovima sledeće godine ako to učinite. Ako dozvolite da istrošeni cvet lale ostane sa lišćem, nateraćete biljku da formira glavice semena. Nažalost, kada lala proizvede glavice semena, ona zapravo oduzima dragocenu energiju iz lukovica u zemljištu kako bi pomogla u proizvodnji semena. A kada koreni iskoriste svu tu energiju, ne mogu je lako vratiti. Rezultat toga biće da će lukovice imati manje snage sledeće godine, što će najverovatnije značiti manje lepih cvetova. Što brže uklonite izbledele i precvetale cvetove, to bolje. Čim cvetovi počnu da blede ili pokazuju znake starenja, uzmite oštre baštenske makaze i odrežite cvet otprilike centimetar ispod dna cveta. Jedna stvar koju ne trebate da uradite je da isečete cvet i lišće sve do zemlje. Veoma je bitno da ostavite što duže na mestu stabljiku i lišće kada isečete cvetove. Stabljike i lišće tulipana vraćaju energiju u lukovice dok odumiru. Za razliku od cvetne glave koja koristi hranljive materije, ovaj deo lale vraća hranljive materije korenu. Zato ne smete seći lišće i stabljike sve dok sami ne uvenu. Polako preostalo lišće će odumirati i polako će postati žućkasto smeđe boje. Ovaj proces obično traje 14 dana, ali je od vitalnog značaja dozvoliti da dođe do propadanja. Kada se to dogodi, možete bezbedno da isečete propalo lišće tulipana do zemlje. Rana jesen je idealno vreme za đubrenje tulipana. Izaberite komercijalno đubrivo, višenamensko, uravnoteženo, granularno. Tražite specijalno đubrivo za lukovice. Đubrivo unosite samo u gornji površinski sloj zemlje, a ne blizu lukovica. Možete umesto đubreta jednostavno staviti 10 centimetara komposta na vrh zemlje gde su zasađene lukovice lala.
Kako se kompost bude razgrađivao, hranljive materije će doći do lukovica. Nakon 4 do 5 godina na istom mestu iskopajte lukovice i treba ih podeliti da bi bile jače. Najbolje vreme za deljenje lukovica je kada se osuši lišće lala. To može biti period kasnog proleća ili ranog leta. Nikada ih nemojte deliti u rano proleće pre cvetanja. Kada iskopate lukovice, zadržite samo one velike, čvrste i zdrave. Sve mekane, sitne i blede bacite.